Poštovani prijatelji, verovatno većina od vas zna kako sam imao težak slučaj i kako sam prošao u Italiji, a oni koji ne znaju, ako žele da saznaju, mogu napisat na YouTube-u prošao kroz pakao, pa ćete vidjeti šta sam preživio. I ima preko oko 200.000 pregleda, pa većina tih prijatelja koji su to preslušali, dosta njih traži da pričam još nešto iz svog života. Sviđaju im se moje priče, pa evo, pokušat ću i najintimnije stvari da u toku par sljedećih videa ispričam i sve ono što mislim da je interesantno ću ispričat. A najprije nešto malo o sebi da kažem. Ja sam Blago Bašić, rodom sam iz Hercegovine, živim u Somboru, imam obitelj tu i ženu, djecu, unučad. I preživio sam svašta u životu, pa evo da krenem kako sam dospeo u Sombor. Najpre ono vreme 46. 7. godine, kad je bila kolonizacija, majka me je donela u Bezdan, u jednoj ruci je donela kofer, u drugoj ruci je donela mene. I tako smo, eto, počela je živjeti, žrtvovala se oca. Otac mi je nestao za vreme rata. I mučili smo se, imao sam jako teško detinjstvo, s obzirom da nije imao ko ni da mi kaže uradi ovako, uradi onako. Majka se žrtvovala, borila se samo da bi nas uspela prehraniti. Radila je svašta i na njivama i teške fizičke poslove i oko kuće i držala je nešto i tako dalje. Uglavnom, nekako sam preživio. U školi nisam bio baš neki dobar đak, jer sam sam odlučivao šta ću i kako ću. Majka, starija žena, već nije mogla držati sve pod kontrolom, a ja kao dečak, što je sasvim normalno, ali sam ipak završio, eto, osam razreda škole i posle sam završio srednju školu, izučio zanat i radio. I kad sam završio zanat, onda sam u firmi u kojoj sam učio zanat ostao da radim odmah kao majstor. Nije bilo kao što je danas. Tada kad sam došao sa diplomom u firmu gdje sam radio, direktor mi je jednostavno rekao: gospodine Bašiću, sad ste majstor, evo vam projekat, evo vam 5 ljudi, evo vam novci za šinobus, putovalo se šinobusom do tamo kod Subotice, jedno mesto Gabrić, i izvolite na posao. Ja tako, ono je da izišao iz škole, jako malo sam znao za zanatu, ali sam se jako dobro snašao, pošto je tamo bio, i Slovenci su neki radili, i gde mi je zapelo, ja sam zamolio da mi pomognu i tako, uglavnom da sam izveo jedan veliki objekat za 6 meseci i sve je bilo u redu. I tako sam nastavio. I u međuvremenu sam poslovođa koji mi bio u firmi preveo me kod sebe, on je otvorio privatnu firmu i bio sam kod njega godinu dana. Posle toga sam ja otvorio firmu zajedno sa jednim
limarom i tako da se firma zvala limarsko-vodoinstalaterska radnja. I mučio sam se, trudio sam se, imali smo 6 ljudi zaposlenih, pa nije me bilo sramota, išao sam po ulici, gledao gde je otpo lim, oluk, gde je u jednoj ulici u Somboru radila se tada već voda, rade Končara, pa sam išao od kuće do kuće, pitao treba li kupatilo, treba li česma u dvorištu, samo da bi mogao obezbediti ljudima plate i to. Slabo smo imali alata. Dok ovaj moj kompanjon, on je više sedio po kafanama i provodio se, ja sam se žrtvovao i radio, eto, najviše zbog tih ljudi, zbog sebe i zbog moje obitelji. I tako ljudi su to primetili i iskrsao mi je jedan veći posao. Jedna u Bezdanu katolička crkva, tako da sam otišao na dogovor, dogovorili smo, trebalo je od limarskih radova celu crkvu pokrit novim limom, a ja sam trebao dole napraviti 3 kupatila i hidrofor i vodu razvuć, sve, tako da prilično lep posao od kojeg sam mogao, samo mi je to u glavi bilo da kupim nove mašine, da mogu raditi normalno. Ljudi su bili vredni, radili su i kad je sve bilo sklopiti ugovor, sve, i dogovor je bio da u ponedeljak dođem da potpišemo ugovor. Međutim, zli ljudi koji nisu mogli to podneti, ne znam iz kog razloga, opet podvlačim, bio sam sam, nije me imao ko zaštititi, nisam imao nikoga, se majku, su bili u crkvenom odboru i sećam se ko da je danas bilo u to vreme malo je televizora bilo, pa smo slušali utakmice preko radija, jer ležao sam, nedelja je bila, ležao sam na otomanu, onda nije ni kauča bilo, nego otoman je bio. I slušao sam prenos iz Rijeke, Rijeka Velež, a bio sam inače navijač Veleža. I jednog momenta čujem neko zove na kapi, nedelja pre podne, posle podne, iziđem na kapiju kad jedan čovjek koga poznam iz crkvenog odbora mi doturi samo pismo, kaže evo ti pismo iz crkve. Ja se nedelja, otkud pismo, šta, uđem unutri, taj čovjek je odmah pobegao, sreća da je pobegao. I ja otvorim pismo, ono kaže na današnjoj vanrednoj sednici crkvenog odbora odbijeni ste od izvođenja limarsko-vodoinstalaterskih radova. Meni se ceo svet okrenuo pred očima, sve što sam isplanirao pada u vodu. Posle toga sam malo počeo pit i došao je katolički Uskrs, malo sam više popio i zet toga koji mi je donao pismo, njih dvojica su glavni krivci, bili su u crkvenom odboru, oni su mi to zlo naneli. Ja sam bio malo popio i on, taj zet mu je naišao tuda, a da iskren budem, da onaj nije pobegao kad mi je dao pismo, verovatno bi ga prebio, ubio, ne znam ni ja šta bi uradio u takvom besu. I tako počeo sam malo pit i ovaj naišao na katolički Uskrs i ja za njim i ubio Boga u njemu, prebio ga. I tako da sam
pobegao bio, sakrio se kod devojke tamo šta ja znam, ali posle sam otišao u policiju i predao se. Svestan sam toga da sam pogrešio, da to nisam smeo raditi, jer mogu, imaju državne institucije kojima sam se mogao žaliti. Međutim, eto, uradio sam, pogrešio sam, odgovaram za to i najbitnija mi je stvar u svemu tome da čovjeku nije ništa, čovjek je preživio i dan danas je živ i tako dalje. A koliko sam ja bio u pravu, ne mislim pravno u pravu, nego ovako, šta je taj čovjek sve zaslužio kad njegov rođeni brat je došao kod mene posle i pričao sa menom normalno. On ga nije cenio jer zna kakav je čovjek, a meni nije ni reći rekao što sam to uradio. I odvela me policija i bio sam 37 dana pod istragom. I posle toga pustili su me napolje. I onda sam počeo da se branim sudskim putem, dokazujući kako je bilo sve, ništa nisam negirao, priznao sam da sam ga prebio, rekao sam zašto i tako dalje. I sud me kaznio sa 2 godine zatvora. Po članu teža telesna povreda, stav 141/2 i dobio sam 2 godine zatvora. Toliko nek bude za sada, a na sljedećem videu ću opisati dalje šta mi se dešavalo. Sljedeći video ću objaviti u subotu. Pozdravljam vas.